Kenya dedi. Mesela. Dva meseca! Doktor, ovo više stvarno nema nikakvog smisla. Mene bole kolena, sve mi boli. Stvarno ne znam šta da radim više. Reci mi, koliko dugo to traje? Predo. Mislim, što ni ne sjećam kad je počelo da boli. Aha, aha. Pa vidite ovako, to mi je sve zbog klimatskih promjena. Vaše telo jasno nije naviklo na njih, razumete? Ne. Mislim, koja je terapija? Terapija? Da, terapija. Sad ćemo. Uzmite dve ove i sačekajte proleće. Izvolite, sedite. Gde boli? Udahnite duboko. Još jednom. Deluje sve u redu. Ne znam da li znate, ali zdravlje je na velikom udaru zbog klimatskih promjena. Ostavljeno je pre 6 meseci. Mislio sam da je ona ta. Ali nije. Slušaj, ja nisam pravi doktor ovde. Nisam nija pacijent. 130-80. Nisam loš. Nego, da mi kažeš zbog čega si ovde? Vidi ovako, Oluja dolazi, tako da... Ni mi ostali nećemo još dugo, znaš? Jer... Zato što...